smijeh za umrijoj kraj. Ali po našem mjestu ga treba izgovoriti nakon. Vi ste svi ponijeli svoje nijeće još onda kad ste nekad ravno, možda na nijetu da idete na. Allah su najbolje za. Ja ću ponoviti, ja ću govoriti najbolje da svi ponovite za. Dakle, prvo će nijetiti ovi koji prvi put obavljaju kaču. Za sebe obavljaju kaču. Molim. Dječki. Slušaj. Kolač. Jeste prvi put? Most. Aj, Allah meni je vidu umrete. Minni. لبيك اللهم kad ja dođem do riječi inni uridul umrete, mi ćemo dodati an. Bedelem an, kažem bedelem an, u sebi govora za koga ste mi šuna. Bedelen an. Bedelen an, će imanić Allah ga. Fe yesirha li. Tabbelha minni. Amin ya Rabbi. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik. Ako bude trebalo ponovit ćemo ove nijete u autobusu. Nek sad ovaj, najbolje je. Znam, hvala.